E pa, dragi kolege, dobrodošli u još jednu epizodu Pecanja sa Zlatkom. Evo, ja se nalazim na jednoj rečici, možete da vidite to. Evo koliko je ona mala. Znači, to je jedna mala rečica koja prolazi kroz centar Boljevca. Evo ga, magistralni put Paraćin-Zaječar. I ovaj, u ovoj epizodi bacit ćemo akcenat na pecanje, pošto je već kraj avgusta, odnosno 29. avgust, bacit ćemo akcenat na jednu jesenju muvu koja je dobra za klena, ali isto toliko dobra i za pastrmku. Znači, jednu univerzalnu muvu koja ima dosta varijanti i varijeteta, kako se to već kaže, sitnih detalja. Znači, ali ja volim da radim što prostije varijante. Mislim, nije teško dodati tu, nakiciti muvu, ali prosto je zato što i najprostija muva i ona komplikovana hvataju ribu. Znači, nema potrebe za nekim kinđurenjem, zato što ni svaka muva koja padne na vodu nije ista. Tako da se riba hrani pa uzima. Znači, ja sam pristalica da muva bude što jednostavnije vezana. Znači, ne baš bukvalno sada, ni na što da ne liči, ali da se izbjegnu oni kitnjasti detalji. Pa sam tako i ja navezao jednu muvu, odnosno varijantu mokrog kočijaša. Tako, koga ćete sada vidite, evo. Reč je o ovoj muvi, tu imam brdo muva, da sad ne pokazujem, od pastrmskih do ovih. Ovo je, znači, varijacija, moja varijanta mokrog kočijaša. Pa sad, neko će se složiti sa mnom, neko neće, ali tu su, znači, sve odlike, sve odlike mokre muve, zlatna lameta na turu, telo je od fazana, ovog od pauna, isperci, nogice su, to jest, nogice su skalp neke azijske koke, a ovo belo, to već stavite koliko hoćete, koliko je vama potrebno, ali nemojte pretjerivati. Ovo je maksimum neki koji treba staviti na muvi, i to je to. Znači, nema neke matematike, nema neke nešto pretjeranog, ali ipak lovi. Prošle jeseni sam se slatko nalovio ovih klenova na ovu muvu, pa mi je tu niže gdje pada čista voda iz fabrike za preradu ovih otpadnih voda, koja se nalazi, eno tamo, vidi se, krovovi, gdje ispada voda, znači, dole u reci. Ja sam uhvatio nekoliko pastrmki. To je dokaz da, eto, u Boljevcu se nešto promenilo, 50% kanalizacije, sada gradske kanalizacije, ide u stanicu za prečišćavanje vode. Jednu fabriku smo uspjeli, ja i uz pomoć opštinskih organa koji su nadležni za to, da navedemo da se priključi na mrežu otpadnih voda. Uz pomoć Ujedinjenih ribolovaca Srbije sam, da kažem, rasturio branu, koja je jedna od najlepših pritoka, Crnog Timoka, Miroštiću, na pola presecalo. Tako da smo dosta uradili, ali nebitno, nije reč o tome. Reč je o mokrom kočijašu.
A evo, drage kolege, kako ja nemam mušičarski štap trenutno, odnosno imam ga naravno, ali je polomljen, i za nekih 20 dana mi stiže od prijatelja iz Hrvatske, odnosno od Kristijana i od Hrvoja. Stiže mi, ne stiže mi, donose mi, dolaze mi drugari u posjeti, a i donose mi štap na poklon, kažu sa kojim se, su se oni naučili mušičariti. E, kad mi neko tako nešto pokloni, nije bitna cena, neka i, ne znam, 5 evrića taj štap, ali to je sentimentalna vrednost, neopisiva, znači. Ali, o tom potom, naše druženje ćete vidjeti u nekoj, vjerojatno, od naših ovih naših epizoda. Hoću da vam kažem, kad nemate mušičarski pribor, dovoljan je ovakav jedan štap, znači, od, za ovu reku, ove prilike 3 metra, na koji se veže od vrha štapa, pa evo do ovde, znači, sa na 2.30, 0.20 ide, i s ovom prilikom sam stavio podvez koji je, evo ovoliki, znači nekih 70 cm, vezan ovaj 0.16 mm, i na kraju sam stavio svog mokrog kočijaša, kome je sad vatreno krštenje. Pa ćemo vidjeti šta se dešava. Evo, praćka se, znači, odmah ga uzeo, znači na prvu. Znači, ja nađem klenove desu, gađam ih, praćkam, izvučem opet štap, i to je, znači, na tu foru ja pecam klenove. Naprimjer, evo ovako, fuć. Nisam dobro, aha, ovdje mali jedan, ali nema veze, mali. I tako se ja sa njima ceo dan zezam. I oni mi pričinjavaju izuzetno zadovoljstvo. Pecanje klena je nešto mnogo lepo, pogotovo na mušicu. Trenutno nemam prigodan štap, ali bože moj, bit će i toga. Kao što rekao, jao, mama, sitni su i odmah mi napadaju. A nadam se da će biti i krupnih. Ovdje trenutno ne, ali jaoka, nemam kad kontru da mu udarim. Znači, ja, klenovi su 10 cm veliki. Ne može. Odnosno, 10 cm mali, kako da se izrazim. Kako da se izrazim, ali ih ne povredim. Evo ga jedan komad. Gdje mi ode u granje? Evo ga jedan komad koji se, znači, polakomio na mog mokrog kočijaša. Znači, na varijantu mog... ode u vodu. Na varijantu mog mokrog kočijaša, što ja rekao, što prostije, to bolje, znači. Mokra muva je u pitanju, tako da nema šta, znači, nemate, prednost kod mokrih muva je to što nemate potrebe za mašću, sprejevima. Naravno, nije to skupo, mast ja pravim, ali o tom potom, mislim, jao, kako ga uzimaju, a ja ne mogu zakačim nijednog, ne znam zašto. Malo pre sam navezao. Evo zašto. Evo zašto, pogledajte koliki su, znači. Eto. Eto zašto. Zato što su verovatno i manji od ovog. Ovo je jedan od krupnih koji je napao. Ovo je jedna izuzetna jesenja muva. Znači, dokle god je klen
na površini ili ti u srednjim slojevima sa njom može da se peca na samoj površini, u srednjim slojevima, dokle god je vi pustite da potone, pošto muva je takva da polako tone, znači. Jedna izuzetna univerzalka, pastrmsko-klenovska muva, znači, mokri kočijaš. Idemo dalje. Prelazimo jednom mestu, za koje sam ja siguran da ima klena, a koje i vidim. Ne znam da li vi vidite, jer ja i vidim. Možete da je vodite čak i po površini, kao što ja to radim sad, da izigrava ovaj, a možete je baciti i da ona polako tone i onda vi pratite njen, evo na padove sitni, ali da se razumemo, većih nema, znači, velikih, kada bi, na primjer, evo uporno napada klan od 10 cm, ja neću da ga kontriram, znači, kada bi naišao klen od pola kilograma, verujte da ne bi odoleo. Ja sam prošle godine najvećeg 700 grama imao, otprilike 700 grama, pošto nemam nikakvu vagicu za merenje i to nije mi je potrebno, zato što nisam od onih koji u gram mora svoj ulov da prijavi. Ja iz usta sam izvukao. Evo, svrha, znači, je isto kao kod mužičarca, znači, može sa, sap sa mašinicom bi samo smetao, znači. Fora i kod bilo kog, mislim, ne bilo kog, kod štapa za mušičarenje je, odem još jedan, je plasirati muvu ribi ispred nosa. Što na manjim vodotocima, onaj ko voli da mušičari, a najveći problem mu je štap i čekrk, može sebi da priušti, ne mora da se odrekne pecanja na mušicu, ode još jedan. To su sve klenovi od 15 cm, znači kao oni prethodni, znači da se razumemo. Može sebi da priušti, evo, foru, evo ga jedan, kao i ja, znači, teleskopski štap, evo, sad ga spustim, uznem, stignem, i to je to, znači, evo. Još jedan mali klen na mokro kočijaša. Dokaz da sam ja u stvari pogodio muvu. Nisam trebao baciti ovog klena, mogao sam da ga spustim, pošto ovdje neću više da pecam, idem na drugo mesto, ali bože moj, svi smo mi pod kožom krvavi. U stvari ostaću još malo, sad ti provezu jedan lepši klen, pa ostaću još malo ovdje. Evo ga. Malo bolji komad. Epa, toliko na ovom mestu, idemo dalje drugaj. Ali ne, ja sam ponao sve muve koje imam. Nemam pojma iz kog razloga. Eto, to je naša megalomanija, o tome se sastoji. To sam htio da pričam u dve reči, ali ispred mnogo više od toga. No, hajmo mi da pecamo. Zajebite sve priče ostale. Prilazimo reći polako.